Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Not Ordinary podcasta. Ja sam vaš domaćin Nemanja Nedejković, a u današnjem podcastu ugostili smo još jednog trenera koji ujedno i biznismen, ima svoj brand, neko vreme je bio u Londonu, vratio se za Srbiju, napravio bum od svog brenda, Stefan Jovanić. Prvo ćemo da započnemo sa onim klasičnim uvodom, ono, znači, nećemo baš da srž odrastanja i svega, ali kako se rodila ideja za fitnessom, mislim, je li to bilo ono onim mlađim danima ili si to stekao skoro? Kreni, brate, ja nemam problem. Ja sam krenuo! Pa ti si krenuo! pa ideja generalno za fitnessom je krenula tako što sam ja kao klinac trenirao rukomet i bilo mi to ono ekstremno interesantno. Međutim, kad sam došao neke kasnije godine, kao kad upisuješ, ne faks, nego srednju školu, meni moji su, ono, natarali su me da prestanem da treniram i upisali su me u vazduhoplovnu akademiju. Sad to cool zvuči, a ja nisam bio nešto preterano, kažem, srećan, kao džak sam bio ravan nuli, razumeš, mislim, znaš, ono, kad te nešto jednostavno ne zanima i ne interesuje, ne možeš ti to stvarno da uzmeš da učiš, tako da ja sutra kad budem imao dete, ono, šta te zanima, izvoli, tim se bavi, ja neću da utičem na to, na tvoju odluku, iz prostog razloga što bi, šta ja imam od toga, ti ćeš biti nezadovoljan potencijalno kad budeš bio stariji, ma kažeš, a čale mi nije dao, ovo ono. Tako da, kada sam završavao, ugojio sam se, prestao sam treniram, počeo sam pušim, da pijem, ovo ono. I otišao sam kod rođenog burazera u Kanadu i tu sam ponovo počeo da treniram, me naterao da idem na Muay Thai, ja sam se tu nešto izložio kao Muay Thai, MMA, krenuo pratim UFC, nemam pojma, K1, odveo me u teretanu i tu sam ja ono skrenuo, razumeš, i baš sam bio u fazonu, ok, sad hoću malo ovo, i poslije nekog vremena sam, aj kao, vratio se u Srbiju, nastavio da treniram, sve super, i onda sam ja krenuo da se ložim i izgledam što bolje, ali sad mi to ono, generalno bilo zbog riba. Međutim, kad kreneš da treniraš kao muškarac, više dobiješ muškarce, nešto dobiješ ribe, kao, buraz, ovo, ono. I ništa, ja sad sam tu htio kao, ja da izgledam bolje i tu je krenula moja edukacija, jednostavno zbog mene pare za trenera nisam imao, moji nisu imali, niti je u Brenovcu u tom trenutku bio neki dobar trener. Mislim, bili su tu kao neki momci, ono, ali sada kad ih pogledamo, oni su ostali maltene, eto, koliko, 10 godina kasnije, ostali su na istom nivou, a ja, ono, ja koji sam u tom momentu bio ispod njih, sam ispod njih, pa da, ali mislim nije tu nešto ni mnogo trebalo da ja odem, razumeš, posle njih sam ja generalno kad nešto volim, ja sam malo ono ekstremista i bolestan, razumeš, ja sedim i učim i tražim na milion mesta, od foruma, videa, nemam ti pojma nešta, tad kada sam ja to se krenuo nije bio, mislim da nije bio Instagram, još uvijek bio ono Facebook i šta tu si mogu da pratiš influencera poput Greg Plita, Steve Cooka, ovo ono. I uglavnom ja tu upišem kurs, upisao sam FISAF. Ja kažem, to mi je bila onako okej odluka. Mislim, definitivno sada kada bi se vraćao, razumeš, na tako nešto, ne bi upisivao FISAF jer ne vidim ništa što tebi taj certifikat može da doprinese. Razumeš, što se tiče znanja. Ako ćeš da ideš u Dubaji da radiš ili tako nešto, okej, ono, definitivno razumeš FISAF, ali opet, koji ćeš djavu u Dubaju. Ako... Znaš, ono, tamo je, ako je ovdje prezasićeno trenera, tamo, znači, abnormalno koliko ih ima i sad ti opet treba da budeš unikatan u nekoj drugoj državi gde vrbi od tog posla. Apsolutno, mislim, vrbi i ovdje je generalno postao, mislim, ja ne mogu da kažem problem, ali drugim ljudima je generalno koji su počeli se bave ovim problem, razumeš koliko ima konkurencije. I u svakom slučaju, nemam pojma, ja nekoliko godina kasnije, ja se tu izložim da hoću da budem bodybuilder. Tačnije, htio sam budem men's fizik. I ništa, ja sam tu kao krenuo da učim ovo ono i uzim mog prvog trenera koji je bio stranac, ono, John Oates Hollywood i dan danas mislim, ne znam šta se desilo sa čovekom jer on je mjesec dana nakon naše saradnje propao u zemlju bukvalno i niko nije znao gdje je u tom trenutku, ja mislim da je bio najjači trener i on me ono naučio da kažem fleksibilnom dijetom jer bukvalno mi lik pošalje, za 8 nedelja je bilo $500, znači to je 2 mjeseca u tom trenutku, znači znaš ti šta je to bilo 2013. ti nekome naplatiš $500, brate, pa kao... Hoćeš bubrek da ti dam? Bukvalno, i onda kao Kerry, kao je, mama, ja sam video nekog tamo trenera, bi mi ti to platila. Ja kao, ajde. I ništa, da, ja tu krenem da radim s njim, lik mi pošalje plan i ja sad gledam ovako, toliko proteina, toliko ugljenih hidrata, toliko masti. Ja rekao,
majtori, možeš, molim te da mi napraviš plan. I on kao, ne, ti to tako. Ja, šta ja radim s ovim? I onda tu krenuo moje, ono, kažem, moje istraživanje, razumeš, što se tiče fleksibilne dijete. Ja, blage veze, nisam imao kako uklopiti ovo i ono. I uglavnom, ja tu završavam sa njim, odustanem od takmičenja, zato što sam prerano ušao u formu, lik me toliko isušio, to je bilo bolesno. Ja sam, mislim, 4 nedelje do bine bio toliko suv, ok, ja sam jeo ekstremno malo kalorija, ja sam možda 1250 kalorija u tom trenutku, što je, ako si spremaš za binu, to je realna situacija, sad će tu da bude, razumeš, ljudi u fazonu, kao ne smiješ tako, nisu s kalorijom. Brate, ako se takmičiš, ne jedeš, kraj diskusije, nema tu, ako si žena i hoćeš se takmičiš, gubiš ciklu 100%, ne postoji zdrav način, bodybuilding je nezdrav, upropastit ćeš svoje zdravlje, nema tu neke tajne, ono, šiba se steroidima, dovolj. Pa mislim... Sve crno bilo, brate. Pa da, brate, znaš, sad ono dođu ljudi tu i baronišu, ono, gledao sam neke podcaste kod nas, kao, ja nikad, ja natura. Molim te, ono, koji ti je đavo, brate, kakav natural, razumeš? I uglavnom... long story short, odustanem ja od svega toga i... Odem, eto, počnem, odustanem od cijelog, da kažem, tog buildinga, nije to bilo za mene, zdravlje mi išlo, dođavola, pucala mi tetiva bicepsa, rame, kolena su me zajebavala, zezno sam bio leđa, spremao me tu opet poslije neki naš lik iz Srbije, koji sam u tom trenutku smatrao, ono, genija lik mental u svakom slučaju. I, pa jebilo... Like! Pa ne, pa, znaš kako, kad prođe dovoljno vremena i kad dođeš do nekog određenog znanja i kao analiziraš to od ranije, budiš u fazonu... Kakav sam ja debil, u stvari. Da, mislim... Jebi ga, ti kada kreneš da se spremaš sa nekim, ti tu nemaš puno izbora, moraš da slušaš, razumeš? Zato što ti ako se spremaš za bodybuilding, ti si automatski bolestan u glavu. Znači, tebi tu, ne ozbiljno, tebi tu nema pomoći, razumeš? Ti kad god si ogledalo, koliko god dobro da izgledaš, ti će buš pozvan. Moram još malo. Da, i ovo je loše, i mali sam, i nisam dovoljno su, a ti grmiš, razumeš? Ali dobro. I u svakom slučaju, ja tu... rešim da prestanem da se uopšte bavim time i u nekom trenutku počnem da radim u Stefan Brown, ono, imao sam tu neku prekretnicu i hvala Bogu, ono, u Beogradu, u Beograđani je generalno, ono, da kažem, starija malo generacija koja će da slušaju ovo, znaju kako funkcioniše generalno sve u Stefan Brownu, ja sam tu radio kao šanker, cirkao sam svaki dan, to, ono, nisam cirkao, bijao sam se od alkohola, znači, ono, morali su da me izlače, da me stavljaju, razumeš, na bus, toliko da desilo mi se čak 2-3 puta da ja zaspim u busu i bus ode do Obrenovca, vrati se za Beograd, ode do Obrenovca, vrati se za Beograd i ode u Obrenovca, ja se tek onda probudim. Razumeš? Ono. Tako da... Stignem na smenu sledeću. Pa, od prilike, znaš, ono, jebi ga, to je sve deo, jednostavno, procesa bio. I šta sad, ja tu, ne, meni sti toga, jer generalno to mi je bilo neko, da kažem, ono, prekretnice, neko moje sazrevanje. Uglavnom, posle par meseci, ono, pijanja i situacije gde ti nisi faktički uopšte trezan i niti znaš šta to radiš u životu, ja kao apliciram za bro da radim kao personalni trener. I odeš ti tu na sastanak, sjećam se, mislim da se žena zbred sala dana, ali tako nešto, oni tebi nafiluju priču kao da ćeš ti da ideš tamo da praviš mesečno od 5 do 150.000 dolara. Maš, ono, ti si u zonu. Slušaj, neko umire ovde. Dolazim ja za par mjeseci, pa ćemo to rešiti. 150.000 dolara mjesečno, mislim, što se zajebavate, ljudi. I ono, ti si trener, držiš treninge, ovo, ono, meni... Ko da ćeš da vodiš brod, čoveče? Bukvalno. Organizaciju celog broda. Kao da ćeš da preuzmeš kompaniju. I... ti dođeš, razumeš, tamo, mislim, ono, kao, na engleskom ti je generalno cijel intervju, ja imam sreću što ja kao klinac sam bio, ono, hardcore gamer, ono, bio sam Warcraft i trojku, i poslije toga WoW, baš sam, ono, bio bolesnik, jer ja bih, kao što kažem, sve što radim, ja to radim do iznemoglosti. Do maksimuma. Pa da, tu su bile moje faktički, ja mislim, prve zarađene pare, brate, prodao sam heroja za 1000 dolara, brate, sa, u 2008. Znači, šta je 1000 dolara 2008? Kuda, to su moje prve pare. Ali u svakom slučaju, super mi je prošao taj engleski i ovo ono, i odim ja na brod i tu kreće sve samo neobećano. Znači, imaš tu neku edukaciju koja ti je... Mogu ovako sedim? To. Imaš tu edukaciju koja ti je... Traje ti navodno 6 nedelja i ti sad... učiš sve, samo ne o fitnessu. Znači, ti si prodavac tamo. Prodaješ suplemente koji su na bazi algi,
koji su navodno istraživani, ti kada pogledaš sva istraživanja vidiš da nema skoro ništa, razumeš, pogotovo ne za taj proizvod, i oni ti obećavaju, nemam pojma ni ja šta, neki detox, pa onda prodaješ te neki kao good fit uloške za patike, nemam ti pojma ni ja, i sad ta edukacija generalno ono jako rigorozna, jer ti tamo ustaješ faktički u 5, imaš prvi čas u 6, generalno London ko London je ekstremno skup, mislim, ja sam tu zajmio za pare, zato što nije imao niko da mi da, da mi nešto buraze, jer ostao sam uzeo na kamatu i ono, kopiram, razumiješ, 150.000 dolara. Ma vrati, slušaj, ma da, vrati, ja to za 5 dana ti pljunem, znaš, lagano. Kupi mi tebi kamatu. Pa da, u suštini. I ništa, ja uzem to, odem tamo, znaš, ono, putovanje i ta neka kontrola, vakcine koje treba da primiš da bi išao, nemam ti pojma ni ja, košta, nemam pojma ni ja sad. U suštini, sve ti tu isađe negde oko 3 do 6 hiljada evra, tako nešto. I pritom još nisi počeo da radiš, nisi još zakrenuo da zarađuješ. Ne, ma kako i da radiš. Kaže ti 6, generalno da ti kao živiš, mislim živiš, faktički ti si u hotelu kada imaš plaćeno, to imaš plaćeno u večeru. I to je to što imaš plaćeno, sve ostalo radiš ti, a ti si u hotelu, ne mogu se sjetiti sad kako se zove franšiza tih hotela, ali faktički tu to je plaćeno za ljude koji su beskućnici da mogu da prenoće, ja mislim, 2 dana nedeljno tu, totalno besplatno, e, brate, tamo na posljednjem spratu da pereš veš, ono, full on crnci, puše, gaje, travu, razumeš, odeš gore, ono, neprijatno ti, dolaze ljudi, ti treba nešto, pune ruke, svega i svačega, uš, znam, ok, a hranu, mislim, ne želim da komentarišem kvalitet hrane. Ali krevet je bio najbolji krevet, ako sam spavao, brate. To moram da priznam. I uglavnom odeš tamo, prvi lik koji nam je bio predavač, Dan, on je bio fenomenalan i on me ono zgotivio. I generalno, kao što kažem, ono, ja koliko god ne delujem na Instagramu kao tremaroš i tako dalje, mene je trema tamo satirala. Ja krenem da mucam. Znači, ja ne mogu da pričam. Iako je meni engleski dobar, iako svi ljudi su mislili da sam ja fazan, ono... Lagani lik i opušten, pa sve. Pa da, ali, na primjer, zbog mog naglaska i kao načina kako pričam, svi su mislili da sam, ono, kao iz Amerike. Dok za sve ostale Srbe koji su bili tu, fazan govorili su, a vi ste Rusi. Znaš, ono, zašto generalno mi Srbi, ko nema, da kažem, ono, kao fluent engleski, pričamo pretvrdo, razumeš, i sečemo reči. I onda, ajde. How to do? Da. Upravo to. I ništa, on je bio super i poslije toga on mora da se vrati na brod i došao nam je taj neki glavni trener kao da nas edukuje. I ja, brate, ja mislim da mi je to bila noćna mora. I tu je krenulo generalno ono da kažem isterivanje đavola, što bi se reklo. Jer, ajde, dati test i sad on je mene pikirao zato što sam ja tu ispao stvarno ono debil. I tu sam, na primjer, naučio da za dosta stvari treba da prećutiš u životu, da ne moraš uvijek sve da kažeš, ako sam ja neko ko ako bi ne na kaže, da, ako ne kaže, ja ako ne kažem, ja osjećam da mene to proždira. Znači, blame i... A što sad ja to nisam da, rekao? Sad ili, ja njemu... nešto je on pričao na temu steroida i hormona rasta, ja samo što sam se skinuo tada sa hemiji, ono, ložio se, razumeš, na steroide, i sad ja to, ono, doktorirao. Ja njemu pre 60 ljudi kažem, ne, to nije istina, lupaš. Sad ću ja da i ja pametnju, ako ću ustanem, izađem na tablu, uzem marker. Lik me nije bre pozvao da izađem na tablu. Ništa, ja tu gospodin. Bito da sam ja ustao i otišao. Ja ne znam što sam se ja istripao, ja sam se uglavnom istripao, sam ja ekstremno bitan, ali koga boli uvo za mene, razumeš? I što je on meni poslije pokazao da sam nebitan, ali to ćemo toga jako brzo. I tu je on mene pikira na razumeš, ono svi čute. Pa da, ja tu protiv 60 ljudi glavnog edukatora, ono isprozivam, kaj pali. Kaj kući, brate. Da, i ti ja ću da preuzimam ovo. Jako, ja, znaš, i uglavnom, krene test, ja završim test, pao si test, kako sam pao test, daj mi da vidim test, ne možeš da vidiš test. Dakle, pa svi gledaju test, daj da vidim test, ne možeš da vidiš test. Ok. Prvi test, drugi test, dobro, treći put, pošto ti imaš faktički 3 greške, poslije 3 greške te šalje kući, ne interesuje ga šta je u pitanju. Znači, prva greška može bude da se ti nisi obrijao to jutro. Znači, ako si obrijao noć pre, a on to osjeti da što ti prođe ovako, razumeš, i sad, znači, ako se obrijao to jutro, ako si ti to jutro, ekstremno je glatko. Ako nisi, već će krenuti da izlaze. Dlake. U svakom slučaju.
I ništa, nemam pojma, nije došlo tu sa neko poslednje predavanje, ja sam tu imao neka dva minusa, nemam ti pojma, nije šta. To je ono, fazon još jedna greška i to je to. Da, da, da. I svi su skoro dobili brod. Inače, ja sam prvi dobio brod, kad je bio Dejan tu, zato što moje, da kažem, ono, performance im je bio jako dobar, zato što sam, oduševili su se kako sam znao da im prodam. Razumeš, i ono, kako sam imao energije i ovo i ono, jer ja, na primjer, kad ja učim nešto, ja učim tako što moram da gledam nekoga. Ja mogu jedan kroz jedan dužan da skinem tog nekoga, bez ikakvih problema. I to sam uradio sa Denom. I on je lik bukvalno bio u fazonu. Ja posle toliko godina, ti predaš malo te neko ja. Ja rekao, zato što sedim i gledam te i snimim te telefonom i posle gledam uveče. Rekao, ja nisam jednom prošao našu skriptu osim tih testova. I nemam pojma, uglavnom, sad to posljednje predavanje, on mi oduzme brod kad je došao posle toga, taj drugi lik, Dan nije, Dan mi ga je dao, i u svakom slučaju, to posljednje predavanje, sad tu bilo kao da se glasa kao čiji je seminar bio najbolje ovo, ono, i 35 ljudi je ostalo u tom trenutku, svi izglasali moj, od nas 8, svi su izglasali moj. I ja ništa sad kao tu... Kad se to završilo, naš, ovo, ono, da mu se učepim. Nikad nisam umeo. I ja njemu kažem, pa sve to kao, ja vam se da ste i vi zadovoljni, gospodine, ovo, ono, kao, imam problem, kao, kao god ste vi tu, ja sam, ono, imam tu neku, da kažem, ono, kao neki strah, ovo, ono. Kaže, znaš kako se to zove? Ja rekao, šta? On kaže, Einsteinov kompleks. Ja sad se im, ako razmišljam. Kao, ne znam šta je to, ja rekao, pa, ono, premogu ja prepostavim, kao, to znači da koliko god da si ti dobar u nečemu, kao bilo koji, da kažem, ono, fizičar, pojavi se ispred Einsteina, on ne zna ništa. I ja se tu, brate, iskompleksiram, naravno, Srbin, i ja njega potašem po ramenu i kažem, a zato vi imate problem sa mnom, gospodine, i izađem. I, brate, tu je... Easy, ono, ovako, brate. I tu je došao moment, Stefane, dođi do kancelarije, izvoli papir, ideš kući. I sad ja dolazim tamo, okej, okay, ja tu preplako, brate. Tu sam bio ku žena, ono, otišao, kod nas nije bio tad Ben & Jerry's. Uzeo sam sladoled. Uzeo sam 6 sladoleda, otišao u sobu, plačem i jedem. Ali plačem, brate, zato što treba se vratim, nemam dinara, vratim liku za kamatu, ne znam šta da radim, razumeš? Ubiće me neko jebo. Pa bukvalno. I rekao, dobro. I ništa, dolazim tamo, svako te žena što ti mi daje papire. I ono, kao, zašto ti ideš kući? Kao, imaš sve maksimum. Ja rekao, stvarno? On mi je rekao, sam sve pao. I on kao, ne može tebe da vrati. I zove ona njega tu ispred mene i kao, zašto on ide kući? Zato što ne ume da se ponaša, kao, bolje ja da ga vratim sada, pa nek dođe opet, kao, nego da ga menadžer vrati i da ne može više nikada raditi za kompaniju. I dobro, oni mene vrate. I ja se tu sad, ono, uinatio, sad ću da se ja vratim, pokidaću sve, dobit ću za 3 dana brod, ne zanima me ovo, ono. Brate, ja odustanem od toga, nemam pojma što, tu radio na vizi za Kanadu, ovo ono, odbio oni mene tu za vizu, jer ja i Burazir smo nešto se pravili pametni, nismo ništa zapravo uradili, malo smo slagali, razumem što, advokata, nešto, nemam pojma ni ja, maksimalno debilna situacija. I u svakom slučaju, ja tu vidim, ono tek aktivirao Instagram, kao opet krenuo, treniram, nemam pojma, ja se pravim pametan za sebe, i vidim jednu reklamu, petu reklamu, stotu reklamu, naših popularnog, neću imenom nikog u podcastu, našeg popularnog trenera danas i nešto vidim šta priča. Ja rekao, brate, ako on može, što ne mogu ja? Ja tu krenem, malo držim treninge, malo ovo, malo ono, preselim se sa djevojkom, kako se zove, i krenem da držim treninge u Obrenovcu, posle toga dobijem par klijenata u Beogradu, pa Beograd, Obrenovac, tu se isperem i u jednom trenutku ja tu nešto prelomim i kao odim za Beograd, rekao, pa valjda će krenuti posao i batalim tu nekih 15 klijenata što sam imao u Obrenovcu zarad 4 klijenta u Beogradu. I ono, bukvalno kao rentom ostanu, ona sve plaća u tom trenutku i ono, ja šta napravim i ono, dalje se ja tu nešto nadam da će meni krenuti posao. I bukvalno 7-8 mjeseci nakon toga ja sam svaki dan radio, svaki dan postao, svaki dan Instagram, svaki dan ovo, svaki dan ono, znači ubio sam se, radio sam, pa ne znam ja koliko. I meni samo jednom tipa, ja mislim da je bio februar, mi smo se preselili u tipa oktobru, ja mislim da je bio februar ili mart, meni samo eksplodira posao tipa individualnih klijenata, ono tipa 30, došao tu u teretanu, nikome živi nego ti, zato što došao ono, neki nebitan trener tu, svi imaju odjedno, ima 30 ljudi, a oni tu gaze nam pojma nijako koliko.
Ali dobro, mislim, niko nikad u fitness industriji, bar nikome neće biti drago zbog tebe. Toliko kaže, kao moj brat, moj kolega, ser. Odmah kažem, 100% niko nije srećan zbog tebe u ovom poslu. I ništa, ono, tako mi je, da kažem, generalno krenulo, ono, da kažem, kao ro sve i tako je došla ideja. Sad sam ja tu ispričao kako se to poslo, ali uglavnom ideja sam ja video, razumeš, lika koji je lupetao gluposti i sad sam ja tu došao... Zamislio da mogu i ja i na pa, kraju... Pa da, došao bajice da ispravlja krive drine. Uglavnom, ono, mislim, na kraju te boli uo kad shvatiš, razumeš, na što ne treba trošiš energiju, tako da... Kad si krenuo da treniraš, si tada uradio te tetovaže ili to došlo skoro? Ili je to bilo kao... Ne, ja sam prvu tetovažu radio ovdje, poslije mi precrtao, napravio novu. X? Pa malte ne, mislim crnilo je oko nje, ono, bila je crvena tetovaža, bio je Fenix, zato, ne znam, to sam možda 15 godina kad sam otišao da se istetoviram, otišao tamo kod lika, listam kao ono. I gledam, kao Fenix, kao, može. Ovog ćeš tribala da mi istetoviraš, ne znam šta će mi, a ćeš da ga istetoviraš. I poslije toga sam generalno, mislim, ono, stvarno zavoleo tetoviranje, imam starijeg brazera 11 godina i on ima ono solidan broj tetovaža, sad više nema više od mene. Ali, i da, poslije toga je krenulo ovo i ovo je sve neka, da kažem, priča koja meni generalno znači i svaka tetovaža koju sad trenutno imam, meni posle priča neku Feniksa priču. Posle tog Feniksa ima neku priču. Da. Dobro, pa ne radiš. Imao priču, ali to je bila fake priča. Jel si, pošto si spomenuo i tog, kako si ga nazvao, instruktor, bože? Da, trener. Trener i sve to, imao si loše iskustvo s njim i vratio te s broda i svega. Si naučio neke lekcije u tolikom radu sa ljudima, mislim sad, rekao si da treba nekad da zadržiš svoje mišljenje za sebe, ali je li postoji još nešto? Da sam naučio tamo neke stvari. Pa... Ne, i ovako i kod nas, posle svih tih klinata i svega. Pa generalno što se tiče, da kažem, ono, kao fitnessa i kao rada kod nas, prva stvar jeste da niko ne treba odmah krenuti s online poslom. Jer to vidim to sad kad vidiš ono Instagram grmi od online coachova. Znači, ima ih više, znači to sam rekao 100 puta više nego kasira po cijeloj Srbiji. A majke mi, znači svako prodavnici da uzmeš kasira ima više, razumeš, trenera nego kasira. Jebi ga, svi misle da je popularno, svi prave pare. Ne, to misle tako, da je to laka ma para. Ma da, i to je to. Mislim, ne shvataju da je to zajebancija opet sa nečijim zdravljem. Znaš, i sad opet ono fitness generalno kod nas je malo ono zeznut, ali da, naučio sam ono dosta stvari. Prva stvar jeste da ne treba verovati ljudima, pogotovo ne klijentima, jer lažu te. Ja sam imao, razumeš, situaciju gdje sam ja stvarno sjeo i razmišljao da sam ja za ovaj posao, da sam ja dobar trener. Radim s devojkom, ne gubi, brate, ništa, ni od početka, već 2 mjeseca. Razumeš, nemam pojma u čemu je fora, spustim na 1000 kalorija, dam sat vremena kardija svaki dan, ma ne gubi. I ništa, i tu se desi igrom slučaja neka situacija gdje sam ja čekao drugara, tipa ispred Meka i odavde gledam. Poznata mi devojka. Na bato, double cheeseburger. Brate, 3 pomfrita, nije double cheeseburger, 2 Big Maca, imao sam sliku, znači sad da imam u fonu, ali pošto sam menjao, nemam, pokazao bi vam. Mislim, okej, ne bih pokazao što je to opet privatnost, da kažem, devojke. I, brate, gledam i ne verujem. I sad, okej. I tu, brate, ja inače pitam njenog dečka, jel poštovala sve? Ma da, pošto su obojbeni kod mene na mentorstvu, sve ona poštoje, ne možeš da veruješ. Ja kažem, okej, možda je nešto s hormonima. Sad ću za hormoni, nema je veze sa gubitkom kilograma. Poslije nekog vremena, ali to je bio neki moj početak. I ja rekao, dobro. I sad, kako je prošao update? Sve sam ispoštovao, radila sam čak 2 sata kardio. Ako imaš nešto priježda, si ja sam, ne. Ja, brate, sliku. I ona kao... ja mislim, nije mi odgovorila, ja mislim, 2 dana. Tako nešto mi nije odgovorila. Ja sad, ono, neću ništa, pišem, to je to. Ja sam uskrstio. Ne zanima me, i ona kao pa se 2 dana, kao pa to se desilo jednom. Ja rekao, slušaj, ako malo laži, da se to desilo jednom. Rekao, i da se desilo jednom, pogledaj šta ti imaš na poslužavniku. 3 pomfrita, 2 Big Maca. I to je to, brat. Što ajde sam da ja uspio... jedan, gle, pa nekako to je stvar koju sam ja uspio da slikam. A pitaj đavola šta je još bilo, vratno, tu bila i neka pita i ovo i ono. Nemoj da mi kažeš, pa da, ne znam ja šta je bilo u ono, razumeš, da li kao bila koca zero, razumeš, ili je bila ona milkshake čina sa 3000 kalorija.
Nemam pojma. Tako da, ono, kažem, to je prva stvar. Druga stvar jeste da definitivno nikad ne trebate da smatrate da ste najbolji, uvek ima bolji. Uvek treba da se radi maksimalno, jer kao što neko kaže, kao moje zagrevanje, tvoja radna serija je moje zagrevanje. Tako je bukvalno u svakom poslu. Znači, ja garantujem i dan danas da ne postoji niko na našoj fitness sceni da radi više od mene. Znači, ja sam u stanju da radim 20 sati da izgubim svoje zdravlje, ne interesuje me, ja sam to što sam zacrtao, to je to. I desilo se, mislim, generalno to da kažem u celom procesu. Ja sam, ono, prso bio sa zdravljem u jednom trenutku, bukvalno da sam ja bio bolestan 14-15 puta godišnje, brate. Kad me sastavila korona, ja sam bio bolestan 2,5 mjeseca. 2,5 mjeseca. A eto, kao to je bilo to, ja sam žrtvovao svoje zdravlje zarad nečeg. Da bi izgradio nešto. Tako da, eto, to su otprilike neke stvari koje bih ja kao, da kažem, stavio šta sam ja naučio. Znaš, ono, ali opet, da nisi tako možda radio, možda sad ne bi bio u ovoj poziciji. Pa ne, ja sad kad bi me neko pitao bi ponovio, apsolutno. Ja se ne kajem ni za šta što sam ja radio do sad, apsolutno ni. Sam izgubio zdravlje, jebi ga. Da. Ja sam u tom trenutku smatrao da to mora tako, da je meni posao prioritet, ništa me više ne zanima, tu dolazimo do onog zaključka, razumeš, nije bitno kako izgledaš, razumeš, ako ti znaš da preneseš ljudima i da njima uliješ poverenje, jer realna priča, ja najgore izgledam na našoj fitness sceni. Razumeš, i ja se ne stresiram oko to, ok, sad trebamo to definitivno ne znam, najgore sam počeo da treniram ovo, ono, i to sad ima smisla, ali do pre godinu i po dana, da me pogledaš i sad... Pogledaš, ti bi rekao, šta si ti, trener? Ja, važi, buraz. O, brate, prije bi rekao, ono, džangi koji se šiba, brate, bar 3 puta dnevno dopom, ali, ok, dnevno, znači, ne nedelje, dnevno. Tako da, eto, to su, ono, kažem, neke, da kažem, 3 stvari koje bi ja, ono, highlightovao, jer ljudi generalno misle kad krenu da se bave bilo čime, ma sve to laga. Ovo i seti na prvi izjačak. Da, ne, pa ozbiljno, stvarno, svi misle da je to lagano, ali generalno nijedan posao kojim se ti baviš, stvarno je koliko... Nijedan posao, generalno, svaki posao je težak na svoj način. Apsolutno. I onaj što sedi za stolicom 12 sati, njega bole leđa, nema, izgubio vid. Apsolutno, razumeš i opet... Ovaj koji se šeta, njega bole noge. Apsolutno, znači, šta... Koliko investiraš, toliko dobiješ. Znaš, ono, ja definitivno smatram da pogotovo tim nekim početničkim danima gdje ti kao krećeš da razvijaš sad, da li sebe, da li svoj brand, da li ovo, da li ono, da li krećeš da učiš, nema, brate, to je 100% ono, hard hustle. Ne, znači, nije to ono kao radi pametnije. Ne. Znači, u tom trenutku 100% ti moraš da radiš punom parom. Nema ti da bi posle radio pametnije. Tako je. Ja sada, na primjer, radim pametnije, razumeš? Te ja sad mogu da priuštim sebi dosta vremena. I vi kad ste me cimali za podcast, koliko prošlo, možda godinu dana, brate, ili tako nešto, sigurno, prema što se ja mogu dođem. Zato što ja do pre godinu dana se bukvalno bih uzmano, ću da umrem, ne mogu više, razumeš? Ja sam spavao po 2-3 sata, imao na te napade anksioznosti koji su bili toliko brutalni da ja nisam mogu da sastavim. Mjesec dana, da spavam duže od sat i po dnevno, dok nisam padao u nesvijest od umora i onda kao odspavam 3-4 sata dok se ne probudim, onda opet kreće agonija i paranoja. Mislim, kažem, ne mora svako da ide mojim putem, ja sam ekstrem, ali generalno definitivno moraš da se upoznaš sa time da ti moraš da investiraš jako puno vremena da bi ti napravio nešto od sebe, od svog biznisa, od ovoga, od onog. Ono da ti misliš da si ti gazda i da ti sediš i da ladiš, nema toga ništa. Propada ti posao 100%. Mislim, ja prvenstveno porodično imao sam takvu situaciju gde su moji stripori, ma to je to, mi smo glavni i samo preko noći, brate, da. Izgubiš sve. Ali opet doveo si svoje telo do granice, shvataš, znaš da je ti granica i to je to sad. Mogu je to još da se te... Reci mi, kako izgleda taj proces od trenera do biznismena sad? Jel se dosta nešto promenilo ili... Ja sebe ne smatram biznismenom. Znači, ja, ono, eto kao krt, idu mi takve stvari od ruke, ali ja sam definitivno i dalje, da kažem, trener i to je stvar kojom se ja vodim. Ali, opet, kako ide sad ta trener, ne mogu sad ja tebi to 100% da kao, ono, kažem, ali u mom nekom generalno slučaju je ljudi danas kada hoće da se bave ovim poslom trenera, jeste zato što misle da oni do jaja žive. Kao što ljudi hoće da se bave kriptom, kao što hoće da se bave forexom, zato što ti izađe neki batica,
rento sam BMW-a, kupi moj kurs, zato što ja pravim 10.000 dolara mesečno. Ne praviš ti, druže, ni 500 evra mesečno, ja ti kažem, jer ne bi gubio vreme praviš kurs. Jer ti da napraviš ovaj dobar kurs, tebi treba mnogo vremena. Da. Razumeš, a što bi ti, ako ti možeš da istraduješ, razumeš, za nemam pojma ni ja koje vreme, 10.000 dolara. 5 puta više. Razumeš, postani bolji trader, šta će ti kurs, razumeš. Prati za sebe. Da, i onda ljudi, znaš, tu se zalete zato što kao, ja ću da pravim pare od toga. Znaš, ja kada sam počeo generalno ovo, ja nisam u jednom trenutku bio u fazonu, ja ću pravim pare od ovoga. Radi ja sam, više iz ljubavi. Mislim, ja i dan danas nisam u fazonu pare. Ja sam u fazonu da pomognem nekom. Ti nemaš pojma kad ja dobijem poruku sam nekome rešio ciste na jajnicima. Kad je neka devojka uspela da zatrudni, jer smo sklonili, na primjer, imala je oba jajnika pod velikom cistom i sad, brate, šanse da ti izgubiš jajnik kada ti cista obuhvati jajnik je velika, razumeš? Ti automatski, to je to, ne možeš ti više, to je to bilo za kakvu plodnost, razumeš? Znači, nema. I kad ja uspem tako nešto da rešim kod devojke, da nekome promenim život, tako, brate, jebeš pare. Razumeš, mislim, okej, okay, razumeš, sa meni opet dolazimo do momenta da ljudi kaže, ha, pare te kvare, ovo, ono, ne, pare pokazuju kakav si stvarno. Da. I to je to, ako ti umeš s parama, generalno, mislim, to se uči tebi, ti ako umeš s parama, tebi će biti dovoljno i 1000 evra, i 5000 evra, i 10.000 evra, nebitno. Ti ako ne umeš s parama i pola miliona, ti neće biti dosta, zato što si retardiran jednostavno i to je to, razumeš, ali eto, mislim, ja nikad nisam sada jurio pare, nego sam uvijek jurio da budem bolju postu. Ja i dan danas, i iz nedostatka vremena, zbog nedostatka vremena, ne završavam toliko kursa, ali ja generalno se potrudim da i dan danas završim bar 3-4 kursa godišnje. Što opet uspeh, razumeš? Ja znam trenere koji ne završe, brate, ništa 5 godina. I kao, ja sam došao tu i dalje da seram na Instagramu, iako blage veze nemam. Kao što je bila sad ova dilema, razumeš, ono oko treninga, nemam pojma ni ja. Do pre 6-7 mjeseci sam 100% mislio jedno, ono, volumen, da ga šibaš, da ovo, da ono. Zapravo shvatiš poslije nekog vremena kad izađu ozbiljnije, razumeš, studije, kad se malo više okreneš, na primjer, učenju oko treninga, da je volumen zapravo nebitan, razumeš, toliko. Ako hoćeš, na primjer, ja pošto se ja bavim hipertrofijom, znači ne razvojam snage i tako dalje, s hipertrofijom i da kažem hormonima, ostale stvari, rehabilitaciju, to ne radim jer me ne zanima, razumeš, da. A i opet ne bi bio dobar u ovom dijelu posla da ja sad bavim i tim, jer to je isto kao... I da si raspoređen na 100 strana. Pa da, to je isto kao da ti dođeš kod lekara opšte prakse i kažeš mu, došao sam da mi popravi šumnjak. Šta bre? Razumeš, isto je tako i u fitnessu, ne možeš da budeš dobar i u rehabilitaciji, da vratiš nekome hormoni, da rešiš sonjsku, ne možeš. Prosto i to je to. Ja sam se opredelio za to, zato što moja publika je generalno žene i to je to. Tako da generalno, mislim, cijela poenta da kažem to kao, ja ne volim da kažem da sam ja biznismen, mene ako neko pita šta radiš, ako ja sam trener i to je to, imam neki brand. Baš što te da te pitam kad bi se sad predstavio nekom, kad bi te pitao šta si? Trener. Trener. Trener i nutricionista i to je to. Mislim, jer jebi ga, ja to na kraju jesam, to što sam ja napravio. Time sam i započeo sve. Tako i... je, tako je, jer... Opet, ja sada i taj brand, razumeš, što sam napravio, je opet krenuo napravio od toga. Iz ljubavi. I to sam ga napravio, što je jako interesantna priča, zato što vidim šta fali na tržištu. I baš zato što ja rešavam, da kažem, ženske probleme. Zovite me. Zovite me, imate, ostavit ću ovdje negdje broj telefona. Ja. Ne, ali baš zato što se dosta susrećem, da kažem, sa tim njihovim hormonskim problemima, vidim šta fali na tržištu i onda jednostavno tome ja prilagođavam suplemente. Znači, ja sam i dalje samo napravio nešto što će njima pomogne. Ja opet nisam gledao to kao, ću ja napravim pare. Mislim, interesanta stvar je što ja na ovom brendu nemam abnormalnu zaradu, razumeš, zato što je sve ekstremno kvalitetno i to je to, razumeš. Meni se desi, ono, kao sad otvoreno kažem, ja imam možda 3 evra zarade kao na proteinu. Šta je 3 evra, brate? Bukvalno. Ali zato moj protein kad popiješ, razumeš, stomak ti je top. Možda popiješ 15 merica, ništa, a onda ćeš uzeti neki drugi brend, popit ćeš pola merice, stomak će ti se naduje, imat ćeš gasove, imat ćeš problem. Ali jebi ga, brate, ja generalno želim da malo dignem svest, razumeš, ljudima da kvalitetne stvari su generalno jako bitne i da ono što bi ja unosio, razumeš, u sebe, generalno hoću da dam i drugim ljudima, jer jebiga, ono, cijel život mi je to bila neka, ono, kažem, želja, kao da imam sponzora,
napravio sam svoj brand, ono kao imao sam tu teretanu i od toga sam izašao, što je ono bila loša priča da što pokreneš biznis sa nekim s kim ne treba da pokreneš biznis, razumeš? Ono, kao da ti bude lakše, ideš kao upala i onda na kraju shvatiš da je bolje da si išao sam. Znači, to ja mislim da, aj kažem u mojoj karijeri, ovo zvuči kao sam Ibrahimović, evo. ja mislim da je to generalno možda moja najveća greška koju sam napravio, jeste kao da uđem s nekim kao 50-50, razumeš, u posao i da ga ne procenim apsolutno dovoljno. Ali ajde, nećemo sad o tome da ono detaljišemo, možda možemo posle neka kao potpitanja, ali kao i sad. A da li smatraš da se onda čovjek izgubi u svom tom poslu, zaboravi na sebe, na bukvalno pažnju prema sebi, da ima i da imaš i ti dušu, nego ono kao samo, neko ko se previše zaleti, on se izgubi u tome i onda je samo daj pare, kukjeba kraba, pare. Pa znaš kako, ja kažem ti, ja mislim da ako ti juriš pare, će pare beže od teba. Jer ti nemaš motivaciju, ti imaš motivaciju da zaradiš. Što znači? Ti ako imaš motivaciju da zaradiš, potencijalno ćeš kreneš da razmišljaš u smeru da zajebeš nekog. Znaš, jer ljudi koji su okrenuti isključivo samo prema parama, razmišljaju samo o parama, gube emocije prema drugim ljudima i to je to. A ti ako ne razmišljaš o parama, pare će nekako da ti dođu. Jer ti treba razmišljaš kako da rešiš neki problem, kao što sam ja, razumeš, rešio evo problem sa ovim kolagenom ili sa probiotikom, razumeš. Jer oni rešavaju konkretno neki problem. A sada je tu neko drugi u pitanju, on bi u fazonu, slušaj, svi se lože na sagorevač, ja ću sagorevač. Pić nikad neće imati sagorevač, zato što sagorevač ne radi. I to je to. Ja nikad neću ići, razumeš, protiv sebe i onoga što ja kažem, da bi zaradio, razumeš? Ja, tu automatski bi bilo, ja jurim pare. I šta će se desiti s mojim brendom, u nekom trenutku će da ljudi neko izvuče kad sam ja rekao, razumeš, za sagorevače, da su loši, da su, ono, nepotrebni. Boom, internet i ono drugačije. Da, i oni će kažu, što je on izbacio sagorevač? Šta ja kažem? Znači, zato što hoću da vas zajebem. Znaš, i onda gube se ljudi tu. Jer ti u onog momenta kad si samo radiš za pare, gubiš i ljubav prema poslu, gubiš i želju da ti nešto radiš i da razmišljaš van, da razmišljaš pozitivno i kako da rešiš nekome problem. A ti ako gledaš stalno da rešiš nekom problem, to je najbitnija stvar. Znači ti to nema, a ti ako kroz pare to gledaš, znači gledat ćeš kako da ti prodam. A šta ima tebi da prodam? Ja ću ti napravim, razumeš, ako mene nešto zanima, da tebi rešim problem, ja ću ti pokažem proizvod. Kupi ga ako hoćeš, ako nećeš, ne moraš. Ne treba. Voli me uvo. A prvi put kad ga budeš probao, nastavit ćeš da ga koristiš i rešava tvoj problem. Razumeš? Jel to onda možemo da kažemo da je to ono kada kažemo glavni uticaj na to da postanemo dobri biznismeni? Jer onda da ne idemo više prema parama nego pa iz ljubavi radimo nešto. Da, ja mislim, pa ja ne vidim nikog da radi nešto zbog para. Ja ne bih mogao da radim sa zbog para. Meni sad kad bi neko ponudio da ja se ovo batalim zbog 2 miliona godišnje, ja to ne bih uradio. Iskreno, da mi kaže radiš 8 sati, ali radiš nešto što ne voliš. To isto je ono kao poređenje, daj mi knjigu od 500 strana nečega što me interesuje i knjigu od 100 strana nečega što me ne interesuje. Apsolutno, apsolutno. Pročitat će u 5 dana. Apsolutno, tako da, ne znam, ja generalno ne bi radio ništa što prema čemu ja ne gajem, da kažem, ljubav. Meni je očigledno od kad sam ja bio klinac, razumeš, sport bio tu. Ok, sad taj period od 5 godina da sam ja stvarno žrtvovao svoje zdravlje, razumeš, i to, ono, do nenormalne, da kažem, mere. Ok, jebi ga, ono, mislim, priznajem, mislim, ja sam to milion puta rekao, kao neko uzeo se uporedi sa mnom na TikToku, kako on izgleda, kako ja izgledam, ja gledam sliku, ja, razumeš, nisam trenirao i pokačem sliku kako izgledam. Znači, to je najjača stvar, što ja posle 5 godina netreniranja, alkohola, cigara, nespavanja, nemam pojma, ja i dalje izgledam, brate, mogu se takmičiti s tom kako izgledam, mislim, to je sramota, a ti koji si u treningu, razumeš, mislim, ja definitivno to je neke stvari nisam izgubio. I sada, najbitnija definitivno stvar koju bih ovdje izdvojio, da kažem, onako 100% bitna stvar, fitness treba da bude uvek na prvom mestu, bavili se vi biznisom vezan za fitness ili se bavili bilo kojim drugim stvarima, zato što ako izgledaš dobro,
Mislim, osjećaš se dobro. Osjećaš se dobro, mnogo ćeš da budeš produktivniji, imat ćeš više samopouzdanja. Jebi ga, ako opet ideš da se vidiš s nekim ljudima, ostavit ćeš uticaj ako ti lepo izgledaš. Ako ne izgledaš lepo, nećeš ostaviti uticaj. Razumeš? Svaki muškarac koji je dobro građen, znaš, ono, okrenu se i žene, okrenu se i muškarci. U svakom slučaju mislim da moja najveća greška je bila što sam zapostavio, na primjer, bio kao dobru hranu, san i da kažem trening, mogao sam realno da odvojim par 20 minuta dnevno da istreniram, nisam morao da imam izgovor za to, nisam morao da sednem, razumeš, uveče da kada hoću da se iskuliram od posla, da gledam Netflix i da pijem, brate, 2 litre piva, to veče, mogao sam, razumeš, da istreniram, bar da odradim ono sve koje čučenje i to je to, ali eto, jebi ga, moj jednostavno, da kažem, ono, put je bio takav i ja sam mislio da je to najispravnije u tom, da kažem, nakon momentu, tako da. Posle koliko vremena si shvatio da jednostavno možeš da živiš od ovoga, da ti ne treba posao 9 do 5, nego 0 do 24. da, bukvalno to. Pa znaš kako, ja nikad nisam razmišljao o tome. Ja jedan danas kad se probudim, ja ne smatram da ja sam kao, mislim, okej, okay, ja definitivno živim od ovoga, ali ja nikad nisam kao bio u fazonu, ja konačno živim od ovoga. Ja sam ovo počeo generalno da radim i bio u fazonu, ovo mora da uspe. Ja sam takav. Ja jednostavno burgijam stvari do nenormalnog nekog momenta, razumeš? Znači, ja to kažem ti, i meni se dešavalo da ja radim, dođem kući, imam da se radimo, znači radio sam individualne, od 7 do 11 uveče u mojoj teretani, dođem u 11 do 12, ja kažem dođem kući, jedem, malo popričam sa, kako se zove, devojkom, brati, ja nastavim da radim do 5 ujutru, odspavam sat i po, idem opet na posao i to mi se desilo, radim 3-4 dana. Kad mi neko otkaže trening, meni je to banja jer ja, brate, legnem tamo u teretanu na pod i spavam. Tako da... Chili. Pa da, znaš, ono, sada ti kad kažeš kao da živim od ovoga, okej, okay, ja živim od ovoga, ali isto tako razumeš, ono, radim mnogo više nego što neko radi, razumeš, klasičan posao. Tako da neko kad kaže, kao mnogo je lakše, kao imati svoj biznis, aj probaj. Razumeš, opet ja smatram da nije svako da ima samostalan biznis. Ne mogu, brate, svi ljudi da rade za sebe i to je ono 100%, razumeš, ispravno. Kad mi kaže neko, ti možeš 100%, mnogo je bolje da ti uradiš svoj biznis. Možda za nekog drugog, ali konkretno za neku određenu osobu, nije. Ne može jednostavno da vodi. Nisi stvoren za to i... Da, znaš, moraš da budeš stvoren za biznis. Ne možeš tebi to samo tek tako da dođe. Razumeš, meni je to kao... Opet ja kažem, ovo nije biznis, ovo je, razumeš, pružanje usluga što ja radim kao online coaching i to. Ali eto, kažem, pić je, na primjer, biznis, ali opet to je nešto što je rađeno iz ljubavi i ceo brand, mislim, cijela situacija sa pićom je jako interesantna i kako to se prolazi, bilo kakve testove, razumeš, i kako mi to sve generalno testiramo. I onda kažem... Evo, ispričaj mi, interesuje mene, kako izgleda to testiranje proizvoda od proizvodnje do police? Mi smo napravili naš najprodavaniji proizvod koji je kolagen, ne mogu da kažem, malo da kažem onako slučajno. Prva stvar, kada smo mi trebali da proizvodimo kolagen, ja sam bio full ono protiv kolagena i rekao, aj nemojte se gubite kao, razumeš kakav kolagen, čitao sam neke đavole, niko ne podržava kolagen. I onda je ona djevojka Fit Without Guilt, čini mi se, mislim nije čini mi se, zove se tako, nisam to kao čini mi se, ja sam bitan, debil. U svakom slučaju, kod nje sam video da je kolagen ono kao rešio akne. Ja rekao, dobro, rekao, ajde da je pišem, ja je pišem. I ona kao, stvarno. Ja rekao, dobro, i cimam sad ovog lika iz Holandije da radimo kolagen, ja mu kažem šta ja hoću. Ja sam sad tu hteo, ja sam imao ideju kolagen booster, nešto što ti kao podstiče da ti se kolagen sam onako luči u telu. I on mi to nije shvatio. I on je napravio nešto drugo, ja sam rekao, ne, ajde brate, ubaci i boosti, on kao, jel mu to može? On kao, pa može, ajde probamo. I to se bukvalno spojilo sve neke, da kažem, onako bitne stvari, mrzi me sada, nabrajam, razumeš, šta ima sve unutra, i uglavnom, to je došlo. I dolazi kolagen, i brate, mislim, nije lepog ukusa generalno, mislim, ne mogu da lažem, ali testirali smo ga tako što moja najbolja drugarica / marketing menadžer, ono, moj, pičov, šta god, ima problem, da kažem, sa rukama, ima znači psorijazu. I to je išlo do mere da ona je radila, da kažem,
testove i pila lekove i ovo i ono, do te mere da ono, uzimali su je parče kože da razumeš, analiziraju koje lekove treba da pije, vadile hormone, svašta nešto, i to nije pomoglo. I ništa, je rekao, kaj probamo, brate, mi to sa kolagenom, nimo kako će to da prođe. Posle 2 meseca testiranja, njoj je ruka koja je cijela ispucala i krvava i u ranama i ovo i ono, je skroz zarasla. Ja sam mi posle toga rekao, okay, a izbacila je sve lekove i to je to. Znači, jedina promjena je bila kolagen i bilo je predviđeno da se uzima 10 grama dnevno. Ja sam rekao, aj probamo sa 20, rekao, ono, malo da dupliramo, opet je to ozbiljan problem, razumeš? Mislim, kad ti vidiš ruku nekome i sad ono cijela maltene u ranama. I njoj je to rešilo i tako smo mi, na primjer, pristali za kolagen. Isto tako je bilo i za probiotik. Ono, video sam da ima probiotik kod nas na tržištu, ali nije dobar. I onda, ili ima malo, da kažem, ovih bakterija, ali nije onako kompletan proizvod. Zato što tebi za dobar probiotik, da bi ti probiotik stvarno radio posao, treba ti dobar prebiotik. I opet, da bi to još bilo bolje, trebaju ti digestivni enzimi. I ti kad vidiš, mi to imamo u Srbiji, ali kao sva tri odvojena proizvoda. Ti da kupiš probiotik, ti košta 1800 dinara, ne, znači 3 puta po 900, znači koliko, ne bi to, preko 2000. Znači kupiš za 30 dana probiotik. Znači ljudi piju probiotik samo kada misle da treba da piju neke lekove, međutim to nije tačno, probiotik treba da se pije generalno svaki dan, jer generalno, mislim, hrana je očajnog kvaliteta. Znači, ajde, ubacimo, uzmeš probiotik, to ti je preko 2 soma, uzmeš digestivne enzime i oni su preko 2 soma, i da uzmeš prebiotik, on je uglavnom preko 2800. Ti to kad se sklopiš, to ti bude, brate, sigurno nekih 7-7,5 hiljada da ti uzmeš da bi tebi kao gut health bio dobar. I onda sam bio u fazonu, pitam pa ovog lika, rekao, brate, a možemo mi to spojimo u jedan proizvod? On kaže, može. Pa će ti biti skupo. Ja rekao, dobro, sad ja dobijem tu neku cenu, ja uspijem formiram cenu, ja mislim da ne probiotik možda 2560, mislim definitivno ćemo da dignemo cenu zbog samo kvaliteta, razumeš, i onda se ja tu, razumeš, ono uklopio na tržište. I sad, kogod, razumeš, da uzme naš probiotik, nema problem. Kogod da uzme naš kolagen, reši da li akne, da li dobije, da kažem, punoću u koži. Ima djevojka koja je išla da radi botoks, i ovaj kaže kao puna ti koža kolagena, kao pogledaj ovo, i ona mi šalje, razumeš, kao glasovnu, i kaže poslije toga da je ta djevojka što je radi botoks poručila kolagen za cijelu njenu ordinaciju, zato što je jednostavno vidjela, razumeš, da je cijela koža puna kolagena, a ona ide kod nje, da kažem, ono duži vremenski period, znači ide lupom godinu dana već da radi botoks, ne znam koliko se radi botoks, između prvog i drugog puta kad je došla, bukvalno ono bila, a tad, na primjer, nije pila naš kolagen, ona ga je ubacila. I onda generalno svaki naš proizvod je testiran, protein, znači, a što se testira ukus, to je najmanje, ono, kažem, bitno, nego se testira ljudi koji, znači mi to damo, pošto ima, ne znam koliko nas, možda 8-9, da kažem, u timu, svi rade nešto ono, levo-desno, i svako ima drugačije, ono, da kažem, gut. I tu imamo, razumeš, dvoje ljudi koji se naduju od vode. I bukvalno, izvoli, popi protein i platimo, kao se zove 48 sati što se dešava. Razumeš, ne imamo da ćeš se naduješ, da ćeš imaš gasove, da ćeš ovo, da ćeš ono. Tako da svaki proizvod se generalno prvenstveno testira na nama i svaki proizvod je rađen da ima smisla. Ja sam mogu da uradim magnezijum, razumeš, kao što sam ga i uradio, ali moj nije ono oksid koji tvoje telo ne apsorbuje uopšte. Nego mi smo ubacili glicinat koji je najbolji, razumeš, bisglicinat koji je najbolji, ja se izvinjam, i magnezijum citrat, kao se zove, zato što će glicinat ti pomogne da zaspiš, a citrat će ti pomogne, na primjer, za digestiju i za creva. I onda smo mi to spojili, razumeš, u jedan magnezijum. I tako dalje, tako da svaki generalno pičo proizvod je prvenstveno testiran ekstremno od nas. Druga stvar, nas košta skupo, jer ja uvek kada tražim od Holanđanina da mi pravi, ja uvek tražim najbolju sirovinu koju ima, ja dobijem tu ponudu za 3. Naprimjer, ja prvi put kad sam radio za pH protein, ja sam uzeo nešto ekstremno malo, ne znam da sam uzeo 200 kutija proteina i to je bilo to. No. Ja sam dobio ono ponudu, znači bila je Holandija, bilo je 3 proizvođača iz Njemačke, jedan iz Švedske, Mađarske i nemam pojma dakle još. Svi su bili, brate, katastrofa, ali su svi bili skoro troduplo jeftiniji od mog trenutnog. Znači, ja se mogu da se tu derem od para, razumeš? Da. Ali to ne bi bio kvalitet, nego bi apsolutno. Bio kvantitet. I to je ono što ja ne želim. I to je ono kad ti kažeš kao, znaš, ljudi jure pare. Ja ne želim da jurem, brate, sada pare. Ja želim da ja imam kvalitetne proizvode koji će pomognu ljudima, jer tako ćeš da dobiješ, brate, dođeš do preporuke. Da. Znaš, lepa ono, reč. Pa da, od 200 proteina
nula dinara uloženo u marketing, u pitch, nula. Mi smo došli, razumeš, do koliko proizvoda, razumeš, do količinski koliko proizvoda, to, na primjer, sada trenutno radimo, eto, najveću kolekciju, eto, kako se kolekcija testira. Kolekcija se testira tako što, brate, oni poruče, mi poručimo XS, prvo testiramo koliko će da pukne, i ja obučem XS, i, brate, skačem, gubim se, nemam pojma, ja, i onda, brate, se trudim da cepam, jer par puta su se devojke prijavile da im se pocepalo, to je okej, okay, svaki brand se cepa, generalno, ako, je, ako se omaši šav, ali mislim, mašina radi šav, ne šijem ga ja, razumeš, ja. I sad kao, o, kao, helanke su vam 5000, helanka je pukla, pa važi, kupio sam i ja, brate, Louis Vuitton patike, pa su mi pukle posle dva dana, brate, platio sam ih 800 evra. Nebitno je, razumeš, koliko si to platio, deši se jednostavno mašina napravi grešku, razumeš, ali nije problem, mi to uvek refundiramo, znači nismo jedni od onih brenda, ja bih ga kupio nove, nego ti refundiramo, ćeš pare, ćeš nove helanke, ćeš helanke druge boje, nikakav problem. Što se tiče toga, uvek ono se trudimo da ispoštujemo sve maksimum, dok ne dođe, razumeš, neka devojka koja kao probušila je noktu, pukle su ovde, slušaj sestro, nema šanse da su pukle, jer sam ja vukao kosti, uhvatim ovako i vučem, brate, meni izađu vene na čelu, koliko ja to vučem, i ne puknu na sred. Znači, probušila si noktom. A baš je tebi puklo. Da, probušila si noktom, vidi se, razumeš da je noktom, znači ovakav sec, baš su ti toliko pukle, pa da su pukle, pukle bi celom dužinom. Razumeš, i onda to je, na primjer, neki bezobrazluk, nekad progledamo, razumeš, zato što neće sutra neko da me pljuje, ali dosta puta sam u fazonu, brate, koji bezobrazluk, ja ne mogu da verujem, razumeš, ali opet dosta puta im stvarno izađemo u susjeti što se tiče toga, ali dosta puta kažem, žao, razumeš, kad je ono, full on, ono, očito, u evo fazonu, reci da ne možemo da refundiramo, to je to, razumeš, i čak se desi da imamo one za refundaciju, ne znam, polasi možda koliko, 3-4 mjeseca, možda i 6, slagaću, nemam pojma, piše to na sajtu, neka se desi da refundiramo i posle 8 mjeseci, kao nekome su pukli helanke posle 8 mjeseci, mi ne treba refundirati, mi refundiramo. Jer ja bih ga, ono, želimo svakome da izađemo u susret, ne želimo sada da neko misli loše. Ali opet tako praviš još klijenata, mislim još ljudi koji će da kupe tvoj proizvod. Pa zavisi kako razlikaš, razmišljaš, imaš one ljudi koji će budu u fazonu, o, pukli su posle 8 mjeseci zato što nije kao da sam trenirala ko konj, razumeš, i razlačila i išla i na planinarenje sa njima i nemam ti pojma ni ja šta, pa jebi ga, razumeš, pukle su, kao ono što kaže, kao, Lado su pukle. Jebi ga, dešava se, razumeš, mislim, svakom kolekcijom imamo sve manje, mislim da ove posljednje kolekcije nismo imali ni jedan refund. A od ove sad što dolazi, evo, sad na ovoj kolekciji mi sad radimo, mi smo, ja mislim, jedini brend koji izbacuje kolekciju na godinu dana, maltene. Razumeš, ono, dva puta godišnje u suštini, ali evo sad, od prošle kolekcije do ove će trebati godinu dana. Jer stvarno, idemo sad u detalje i promenili smo politiku, više neće biti kao set, sad će biti da uzmeš odvojeno, ako hoćeš, hoćeš, ako nećeš, ne moraš, razumeš, možemo samo helank, možemo samo top, i to je to. Ranije smo samo kao set, i hoćeš kao set, hoćeš, nećeš, ne moraš, i to je to. Doviđenje, prijedno. Da li postoje neke oblasti koje konkretno na kojima treba da se baziramo najviše, koje su dobre za biznis, da bi imali dobar biznis? Definitivno glavna oblast koja treba da koja ja smatram da je meni pomogla jeste da naučiš da prodaš nekom nešto. Znači, moraš da naučiš da budeš prodavac. Dobar prodavac. Da, a i ja kada se ne bi bavio fitnessom, ja bi išao da prodajem nešto. Vratno kola. Kola volim. Pa kao, ajde, to vjerojatno bi se time bavio, prodavam kola. To, način komunikacije, da kažem, pregovora, i to je to, generalno, ne mogu ja sad tebi, ja kažem, ništa sad pretjerano što se tiče biznisa, znaš kako, ja sam u ovoj niši. Ja ništa van moje niše ne bi radio. Ja ne bi otvorio restoran, ja ne bi otvorio, nemam pojma ništa, samo što ima veze sa fitnessom. Što znači samim tim, ako hoćeš da se baviš biznisom u nekoj određenoj niši, treba da učiš o tom biznisu. Znači, ja kao trener samo, ako želim se bavim biznisom ovog smisla, tačnije, na ovoj, da kažem, ovo područje, šta god, ja treba da učim o fitnessu. I to je to, razumeš, znači... Šta će meni znanje o, ne znam, ugostiteljstvu ako nemam tu branšu pa, uopće generalno? Da, razumeš, opet sad ti tu možeš, ako si ti sa pun love, prepostavljam, razumeš, budeš u fazonu, ne znam šta ću s parama, imam kuma, kume, oćeš, ajde ti, da, vodi cijel lokal, evo tebi 30%, meni 70% i ti si tu dobar. Naravno, ja to opet nikad ne bi uradio, zato što opet nikad ne bi ušao sa nekim, razumeš, u biznis, a da nisam tu sam, ali generalno, eto, kao, da... To je, na primjer, bitna, jako bitna stvar. I također jako bitna stvar jeste da tretiraš tvoje zaposlene jako dobro. Što ja danas to nigde ne vidim i znam generalno, ovo da kažem,
konkurencije, što se tiče, da kažem, kao pičove konkurencije, da ne tretiraju svoje zaposlene jako dobro, i znam tu ono, dosta ljudi koji su generalno malo, da kažem, istripovali fulom gazdu. Uletili boga za... Pa da, brate, sa zaposlenima, ja, moje neko mišljenje, ako je malo manja firma, treba budeš prijatelj. I to je to, ne treba da budeš gazda. Mislim, u situacijama kad treba budeš gazda, gazda si, u situacijama kad si prijatelj, prijatelj si, i to je to. Ali većinski treba imati taj neki prijateljski odnos. Pa da, pa da, znaš, ono, ne treba ti sad ni da dopustiš da oni budu u fazonu da, znaš, ono, kao lagan si. Da, možemo da ga zajebamo, možemo pa da, ovo, možemo ono. Znaš, ali opet treba razumeš i da budeš okej ako neko ti danas zakasni, ono, kažem sa zakasnije posao kod mene, svi rade online, razumeš, ono, ne dolazi u kancelariju. Zakasnije su ovo. Ne zakasnije. Ali dobro, znaš kako, ako opet, ako je radnik dobar i ako radi nešto kako treba, kao što se tiče, kao što se tiče marketinga. Mene sad, na primjer, Alex, pošto imate neke, da kažem, ono, super ideje, jako kog god ona mene dizajnira što nešto ne stigne da uradi, ja njoj opet ne mogu ništa da kažem, zato što radi svoj posao savršeno, kad treba da ga radi, ono, kad da. Uzme i da ga uradi. I opet mogu samo da ispizdim u sebi i da kažem, jebem ti, i to je to, razumeš, ali opet ne mogu da kažem, je kao, radi svoj posao ozbiljnije, inače paljba. Mislim, da. Opet druga stvar, najbolja mi drugarica. Tako da. Kako i mogu nešto da kažem? Realno, a? Da. Recimo, imaš neke sad buduće planove? Rekao si da ćeš izbaciti novu kolekciju, da... Da, pa kao ukratko ono, kao nekim planovima, kao izbacit ćemo, ono kažem, kao o realnim planovima, izbacit ćemo novu kolekciju, treba da sredimo izvod za Bosnu sljedeće nedelje. A čekaj, trenutno je dostupno samo za, samo za područje Srbije. Srbije? Samo za Srbiju. Znači, Bosna je sljedeća, septembar, nadamo se Crna Gora, i Hrvatska možda krajem godine, to još uvijek treba da vidimo šta će tu da se desi. Ja kažem, to je to, pa ne bi puno da otkrivam, zato što ja sam neko kad nešto obeća, ja to obavezno uradim. Tako, budem nešto rekao javno, morat ću da govorim. Da, da, ali ne volim da kažem, razumeš, sebi da ću da uradim nešto, a da neću, a ga neću uraditi. Jer ja ako kažem, uradit ću, ma nebitno šta je to, razumeš, u tom trenutku ja ću da uradim, jer sam rekao da ću da uradim. Jer da neću da uradim, neću pričam ušto o tome, razumeš. Tako da kažem, ajde, ovo su neke tri stvari koje generalno smo fokusirani. Izaći će sad možda, mislim, ne možda, debil. Izaći će tri nova suplementa, neki kiriki puter u prahu, što će bude bolest na našem tržištu i ljudi imaju da budu opsjednuti, zato što, mislim, bukvalno neki kiriki puter, pomešaš malo prah, pomešaš malo vode, dobiješ kikiriki puter, ima 90% manje kalorija nego generalno kikiriki puter. Pa da. Tako da ako kikiriki puter na 100 grama lupam ima 1000 kalorija, nema, ova ima, brate, 100 kalorija. Razumeš? A isti je ukus kao kikiriki puter, zato što ono neki poseban proces dehidratacije masti iz kikirike, nemam pojma, uglavnom neko ludilo mozga. To glutamin i cink će da izađe. I vidjet ćemo krajem godine, bi trebalo da izađu još 3-4 nova ukusa i možda ako nađem neki odgovarajući pre-workout bez kofeina, zato što nisam fan kofeina svaki dan. Ono, kao okej, okay, da uzimaš kofeina, ali ne svaki dan. Mislim, ja ga ne koristim već 2 godine. Ali. Kajte, to bi bilo to ono što su kao neki... Osnovni oni kao, da, čega planove. Se sad trenutno pa da, jer ne volim mnogo da gledam unapred, jer ja ako gledam mnogo unapred, ja krenem da se stresiram. A ja da ako se stresiram, pa da, mislim, malo drugačije funkcioniše stres kod mene, jer ja čutim i to mene izjeda do mere da ja ne mogu da jedem po 2-3 dana, da krene lice, razumeš, da imam ono, bukvalno pečate od stresa i tako dalje, i onda generalno, prestao sam da gledam toliko unaprijed, zato što uglavnom se desi nešto zbog čega ne možeš da se fokusiraš na to. Tako da, ajde, to su ti planovi za sada. E sad, ja sam s ovim pitanjem hteo da završim podcast, ali još jedno ću ti postaviti koje je oko nevezano za ovu priču, nego samo da vidim, kako ti je bio utisak sad sa ovim podcastom, s obzirom da je drugi u tvom životu, a prvi si imao ono trema, puca na maks, kako ti se sad čini? Pa, znaš kako, ono, malo sam, mislim malo, laganiji sam, jer opet s druge strane, kada sam radio onaj prvi podcast, nisam spavao, imao sam stres, ovo, ono, nemam pojma zašto sam se istripovao, mislim, opet, za neke ljude sam ja malo previše lagan, razumeš, verujem da dosta ljudi
ovako sedi na podcastu, ja to ne mogu, ako ste me već dali ovdje se uhvalim, ja ću se uhvalim. Isto, ujava. Da, da. I ono, bilo mi je generalno, ono, kažem, ok, sad kao da li ću ići dalje na podcaste, nešto, ne verujem, jer kao ono, ne volim puno da pričam generalno o svom životu, niti sad nešto ljudima tu da otkrijem dovoljno ono na Instagramu ljudima, možda u nekom trenutku ako krenem YouTube, ali čak ne verujem ni da bi tu nešto pretarano otkrivao, razumeš, o svom životu, a znaš, ono, dosta puta se generalno desi tako neka pitanja, a ja što se tiče toga, ono, uvijek držim se zatvoreno, zato što... Da, moj privatni život je moj pa privatni život. Pa da, imam loše iskustva sa povezivanjem privatnog života i društvenih mreža i onda jednostavno se stvarno trudim da taj deo bude ono full on zaključan. Razumeš, pogotovo što je ovo kao ono najsmješnija stvar, mi je dosta ljudi u fazonu, ili imaš djevojku, i ja ovaj kažem, ne, imam dečka, razumeš, i tako neke stvari, zato što... Ne da volim da znaju tvoj sljedeći korak. Pa bukvalno, ono iznenadi, kao ovo je moj noj, šta. U svakom slučaju, znaš, ne volim pričam takve stvari, jer, na primjer, ta moja ono, bivša djevojka, imali smo brate neprijatne ono, situacije, i onda jednostavno sam bukvalno u fazonu, od sada, kogod me pita, to je to, ne pričam o tome, razumeš, nemojte me smariti to, ko me vidi da sam s nekim, video me, top, bude li sliku, ubit ću ga, a ko će mene slika, nisam ja, brate, Karleuša, tako da. Hajde, jesam bolio. Kao, znate, nisam Karleuša. Meni je bilo zadovoljstvo i interesantan jako podcast, tako da, zahvaljujem ti se na gostovanju. Hvala što na pozivu. Na gostovanju. nadam se da ćemo možda, ako ti uhvatiš vreme, s obzirom da imaš planova pun đavo, odradit ćemo možda i neki drugi deo gde možemo da pričamo konkretno o brendu, na primer. Sad sam samo dao primer teme jedne, tako da još jednom hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Hoćeš da pozdraviš nekog mamu, tatu, babu, dedu, nešto? Hvala, brate. Pozdrav svima, najčiste. Ljubi vas, brat. Ljubi vas, puras. To je bilo to za ovu epizodu, tačnije Not Ordinary podcasta. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Ako želite, zapratite nas. Naravno, nekog ne silimo, tako. Ako želite, zapratite nas, pogledajte neke stare epizode, predložite novog gosta. Do sljedećeg podcasta. Pozdrav.